Evropska mreža preduzetništva predstavlja najveću mrežu za poslovnu podršku u radu malih i srednjih preduzeća koja je aktivna u više od 50 zemalja u svetu. Radi se zapravo o tome da čitava zamisao služi posticanju malih i srednjih preduzeća, dakle ne velikih, malih i srednjih preduzeća koja se smatraju jednim od pokretača privrednog razvoja, pa eto i Srbija od pre 6 godina uključena u samu evropsku mrežu preduzetništva koja se takođe u Srbiji bavi podsticanjem malih i srednjih preduzeća pružajući najrazličiti set usluga u vezi toga. Ono što je najznačajnije za preduzetnike jeste da su te usluge potpuno besplatne i ovo danas u Pirotu je odlična jedna prilika da upoznamo preduzetnike iz ovog dela Srbije da mogu da koriste usluge ove mreže i eventualno da imaju neki benefit od ovoga. Da biste koristili usluge mreže, potrebno je da popunite jedan od navedenih formulara koje možete preuzeti na sajtu mreže ili zatražiti od partnera. Postoji jedan portal u Briselu gde se firme profilišu, tako da mogu sve zemlje iz te mreže da ih vide. Preko nas kao mreže mogu da kontaktiraju ove firme i mi služimo kao posrednik, dakle, Uh, upućujemo te firme na potencijalna tržišta, na potencijalne klijente, radimo različite brokeraže sa njima, odnosno posete sajmovima, poslovim susretima, kompanijske misije ako postoji potreba za tim. Današnja prezentacija od velike koristi Pirutskim preduzetnicima cilj je da najpre upoznamo naše preduzetnike sa svim onim što radi Evropska mreža preduzetnika, sa jedne strane, sa druge strane da im pružimo mogućnost da, da uđu u praktičnu bazu podataka Evropska mreža preduzetnika u Srbiji i na taj način skope možda neke gović poslove sa firmama koje su van Srbije i to ne samo sa sa firmama koje su iz Evropske unije već i sa firmama iz bivše Jugoslavije ali i sa firmama iz Turske, Rusije, arapskih zemalja, svi oni koji e, imaju uvid u ovu bazu. Evropska mreža preduzetništva obezbeđuje informacije za razvoj poslovanja i pronalaženja poslovnih partnera širom sveta, ne samo u Evropi.